Fabrika makaron moda u Pirotu radi punom parom. Potrebni su im i novi radnici. Bilo je određenih problema oko overe zdravstvenih knjižica, ali je taj problem prevaziđen i pozivaju sve zainteresovane da se jave na konkurs za prijem novih radnika. Nama su trenutno potrebni šivači za ravnu mašinu, znači pomogu smo sa iskustvom, pošto ćemo da imamo dole jednu liniju koja će biti na obuci. 30-ak radnika sam čuo već koliko. Da, a za radnike sa iskustvom imamo tri linije koje treba da se popune. Znači to su oko 120 radnika. Jedna linija 30-40, pa i do 150 radnika sa iskustvom mogu da dođu i da se prijave, da ipak vide šta je istina, a ne samo priče. Sada su i knjižice overene, znači doprinosi, plata je redovno, bilo je nekih problema, sve je to sad regulisano, tako da svako može da dođe da se uveri i da demantuje priče što kruži. Jedan od programa za koji su se prijavili preko Nacionalne službe za zapošljavanje za prijem nove radne snage je Moja prva plata. Gde trebujemo mlađe od 30 godina koji će biti kod nas na obuci, imamo iskusne mentore sa kojima će oni raditi, tako da pozivamo sve mlade da se prijave, znači bilo da su treći ili četvrti stepen stručne škole. Postoji li neko ograničenje kada je broj u pitanju? Pa mi smo kao za 10 konkurisali, ali ukoliko se više prijave nije problem. Svi se prijavljuju i onda odabir kandidata ili kako to ide? Pa odabir kandidata ide i mi selektujemo i Nacionalna služba za zapošljavanje određuje koga će da nam pošalje. Makaron Moda radi za partnera iz Italije. Kontrole su redovne i rigorozne. Jednu smo zatekli u vreme snimanja ovog priloga. To je kontrola iz Italije, to je partner za koga mi radimo. Dođe da proveri, da vidi kako radimo. Potrebni su vam novi radnici? Pa jeste, obično šivači trenutno treba, oni su nam najneophodni i ostali normalno, kontrola. U Makaron Modi je trenutno oko 300 radnika. Kako ističu menadžmentu tog preduzeća, tu se neće zaustaviti. Pozivaju sve zainteresovane da im se jave, posebno one koji imaju iskustvo rada u tekstilnoj industriji.